Ja se izvinjam, nisam lepo ovu kravatu. Znate šta mi se desilo? Snimim ja sve ovo, ispričam na temu izbora, lepo se namočim, jedno 22-3 minuta u cugu. Kad ja pogledam ovaj fotoaparat, nisam snimio. Zeznuo sam se. Međutim, sad vidim da radi ona lampica, a nadam se da će biti sve u redu. Pa sada ne bi ja ponavljao sve to isto, moram sad da smislim nešto novo, malo drugačije, da meni ne bude dosadno. A i ono što sam propustio da snimim, nisam ja nešto pozvan ni mnogo pametan čovek. Više ja volim da ćutim i da slušam druge i da razmišljam. I volim da pišem, ali da pričam nisam nešto pričljiva osoba. Zato se i retko kad družim s ljudima. Ali eto, ponekad snimim po neki video za YouTube. I tako. Znači, ja sam sada ovde u odelu 90-ih godina u kojem sam izlazio u to vreme 90-ih. Ovo je ta košulja, ta kravata koju sam obukao sad posle 23-4 godine ponovo. Čisto da vidim kako mi čuči ovako, pošto se nisam još ovako snimao. I da pričamo o izborima iz ugla 90-ih godina, kad sam ja potrošio 10 godina lupajući glavu o politici i posle još 10. I prođe mi vreme, a nisam gledao sebe, nisam gledao kako da. I vidim sada mladi ljudi, momci i devojke, nema posla, nema čime da se zanimaju, nema da zarađuju pare, nema da se žene i udaju, nego jadni bave se politikom. Što ih muka naterala ili nemaju drugo šta. A neki koji se bave iz interesa, mi smo ih smatramo ih nekim prevarantima ili šta ti ja znam, ali vidi, svaki posao moraš da imaš neki interes, nešto da ti donosi neku, da od njega živiš ili nešto, mislim, sad kad gledam s druge strane, ovi koji smo se bavili i koji se bave politikom iz hobija, ispod da smo najgluplji. Mislim, gubimo vreme. Zato bolje se svako bavi onim za šta se naučio i šta mu donosi životnu korist, da od toga zarađuje i da ili nešto što voli, na primjer. Ali opet i to što voli, kada već rađeš u godinu, preko 25 godina, treba bi već da radiš nešto od čega možda živiš. A ne samo ono što voliš. Nemaš vremena sad za sve, ali najbolje je da radiš ono što voliš i da od toga zarađuješ. To jeste, to je idealno i tome uvek treba da težimo. Šta sam sad rekao, kao da sam nešto pametno baš. Znači tako, sad je petak, veče i dakle, izbori su, znači izborna je tišina. Ja izbornu tišinu ne kršim, zato što ne propagiram nijednu partiju, nego analiziram samo. A zašto ne propagiram? Pa zato što ni ja više ne znam za koga da glasam. A
ne mogu ni da krivim sve političare, jer politika isto neka vrsta nauke, neka nauka kojom neko treba da se bavi, da neki red i poredak ima u državi. A svaka im čast svima. Nedavno sam baš snimio pesmu jednu na ovom istom mom kanalu YouTube-a, gde govorim o estradi i politici tokom 30-40 godina zadnjih, još kad sam ja bio dečak. Pa vidjet ćete, simpatična pesmica, simpatičan tekst sam napisao i potkrepio sam ga nekim svojim džuskanjem. Vidjet ćete to. Dole u opisu ovog videa ću da postavim link. Ono što sam hteo reći je da mi moramo da živimo kogod da na vlasti. Juče smo morali da živimo, danas moramo da živimo, odnosno želimo da živimo i sutra želimo da živimo. Bilo ko da je na vlasti, bilo da je naša partija na vlasti kojim smo mi simpatizeri ili članovi, bilo da je neka druga, treća ili deseta. Najbolje je da čovjek zna da pliva u svakom sistemu, u bilo kojoj vlasti, da se prilagođava. Ne kažem da treba da krade i da bude nepošten i da laže i sve to. Nego jednostavno ljudi koji se navikavaju, brzo se adaptiraju na promene, to su mudri i vispremni ljudi, vešti ljudi. I imamo neke koji već 30-40 godina lepo zarađuju u svim sistemima. Da ne pominjem sada koji su to, znači to su neki poznati ljudi u Srbiji koji se ne bave politikom, nego nekim drugim svojim poslovima iz raznih oblasti, ali opstaju zato što znaju se ljudima, znaju se svima da budu dobri, duželjubivi su, komunikativni, imaju dara za biznis i taj posao kojim se bave i tako. I plus ti ljudi imaju svoje kompanije i oni daju poslove ovim drugim ljudima koji se zapošljavaju kod njih i izdržavaju svoje porodice od tih plata. Inače da nema tih biznismena ili tajkuna, glupo reći tajkun, kako da kažem, vlasnika preduzeća i korporacija i šta ti ja znam, medijskih kuća i šta ti ja znam, svega, čega ne, da njih nema, ne bi ni mi drugi mogli da se zapošljavamo i da imamo plate u tim kompanijama i preduzećima. Znači da nema nekoga ko vodi sve te poslove u Srbiji, odnosno bilo kojoj državi. Znači neko mora da je tu dobar i to. Drugo sam hteo da kažem, Srbija, evo je, Srbica, tu, svi znate šta je globus, imate mape sveta da pogledate na internetu ili u bilo kojoj knjizi. Evo je Amerika, vidite kolika je Sjedinjene Američke Države, Kanada, evo vidite kolika je Rusija, kolika je Kina, Afrika, znači Europska unija, vidite koliko je to zapadna Evropa. Mi smo
vrlo mala zemlja, Srbija. Mislim, Srbija je nama velika zemlja, to naša otadžbina, tu smo rođeni i volimo najviše od svih država, ali moramo realno da gledamo stvari, da sve male države trpe uticaj velikih sila, odnosno velikih država. Ovi koje sam sad pomenuo, znači Sjedinjene Američke Države, Rusija, Kina, Evropska unija i ostale. I ne možemo mi voditi svoju neku samostalnu politiku. Čak i kad smo bili najnezavisniji, mi smo trpeli uticaj velikih sila i to je tako prirodno i normalno. Da manji trpe uticaj većih. Ne možemo mi da utičemo na velike sile. Tako da, taj naš ponos i gordost i šta ti ja znam sve više ne, treba da bude u nekim realnim okvirima. To je to što sam htio da kažem. I ovom prilikom bih iskoristio gužvu da pozdravim moju bivšu ozbiljnu prvu ljubav. Nisam lepo vezao kravatu, onda sam znao ili mi je neko pokazao. Ako se sjeća mene ovako kako sam džusko, pošto ne mogu da ne nađem na fejsu. Iako je znam njeno ime i prezime sam zapamtio, ali ne mogu da je nađem nikako. Pa sad ako ona ovo bude gledala, što je vrlo mala vjerojatnoća, i sjeti se ovako jednog Vlade u ovom fazonu kad smo džuskali uz dance 90-ih domaći i strani i uz Raka Čolića. Neka mi se javi, nek mi piše na mail ili na face ili gde hoće. Ali to je vrlo mala vjerojatnoća, ja se nadam da je ona živa i zdrava. A ostalima, da sad polako završavam, ostalim mojim, nadam se da moja rodbina neće da se opet kolači očima i ovi prijatelji sa fejsa da kažu evo opet onaj smarač Vlada. Bolje da njima ne pokazujem moj video, nego ovako za ljude koji me manje znaju, koji me ne znaju uopšte, koji nalete na ovaj video, mogu da ih pozovem da komentarišu ispod ovog videa, da pogledaju na moja dva kanala na YouTube-u sve, da vide šta ima nešto interesantno. Imam tu nekih glupiranja, ima mojih džuskanja, ima nekih mojih malo ozbiljnih priča i tako, ali trudit ću se da budu sve kvalitetnije. Znači, postavljajte mi pitanja ispod klipa ili lično na face ili mailom i da pokrenemo neke nove teme. A toliko bi bilo sa sada o ovome. Znači, poštovao sam izbornu tišinu, nisam propagirao ni jednu glasačku listu, izbornu listu. Eto, samo sam ubio vreme zato što nisam petak veče izašao u grad jer sam ja Maturičića, malo sam ja sjedio, Maturičića, ne, mislim ćale mislim, ne idem više po diskotekama i malo tu i tamo, ali večeras nisam otišao negde kod prijatelja, niti mi je neko došao kući da sam ga pozvao, pa mi je bilo i malo i dosadno, pa sam htio malo s vama da podelim misli oko ovih
nadolazećih izbora. Inače ne očekujem ni bolje ni gore, mislim, znam samo da sam ja sam kovač svoje sreće. I to poručujem i vama, da se Srbi i vi građani Srbije oslonite se na sebe, uzmite svoj život u svoje ruke, ne očekujte od političara i od države da vam da nešto na tacni, da vam pokloni. Morate sami da zaradite, morate sami da zaslužite, morate se truditi. Pa kad se trudite, onda će i Gospod Bog i drugi ljudi da vide da vredi ulagati u vas, da vredi vas podržati. Ili kako kaže izreka, pregaocu i Bog daje mahove, odnosno ko se trudi i Bog mu pomaže. Tako. Doviđenja. I ko me odgledao do kraja, kupit ću mu kesicu bombona ili čokoladu. Ko me odgledao, ali mislim da ste pošteno zaradili. I to bi, šta bi bilo? Vidimo se u nekom narednom klipu, a do tada budite mi srećni i zadovoljni, radite se malim stvarima i pogledajte moje džuskanje u prethodnom klipu. Uz Electro Freestyle muziku uz koju sam ja napisao pesmu i nešto sam malo bez veze repovao i ubacio sam moje džuskanje iz drugih klipova. Pa to je ispalo nešto, idi mi dođe i tako dalje i tako dalje i tako dalje. Još jednu stvar da vam kažem što sam zaboravio, što sam ispričao, lepo objasnio u onom prvom snimku koji mi se nije snimio. To jest nije bio snimak, nego prazno pričanje. O obećanjima predizbornim i ispunjavanju obećanja posle izbora kad dođete na vlast. Kad je neko u opoziciji, on obećava, misli da može, neko se folira, proveličava, a neko stvarno misli iskreno da može da uradi bolje nego što je trenutna vlast. I onda obećava narodu po nekim svojim računicama šta će da uradi kad dođe na vlast. Tako. Međutim, kada dođe na vlast, to smo videli više puta, on ne uradi, ne ispuni obećanja, ne uradi čak ni polovinu svojih obećanja. A zašto? Mi svi mislimo kao lagali su svesno da bi došli na vlast, kao prevaranti i tako dalje. Ali mislim, ima još jedna stvar. Neko zaista ima neke planove da kad dođe na vlast da će da uradi neke lepe planove, ima. Međutim, kad dođe na vlast, on tek tada, jer je tek tada došao na vlast, tek tada dobija informacije i sve te predmete i planove bivše vlasti, koje bivša vlast nije uradila. On sada tek vidi s kojim se problemima suočava i kad je na vlasti. Kao čovjek koji kad se penje na brdo, on ne vidi celu panoramu, nego tek kad se popne na brdo, na vrh, on onda tek vidi sve. I onda oni vide da ne mogu da urade to što su obećali u predizbornoj kampanji. I onda sad kao, ajde ovo, ono pokušavaju da urade nešto i tako dalje, a narod kaže, vidi ih i ovi su nas prevarili.
ali nije zaista, ima dosta ljudi koji pošteno uđu u politiku ili eto, nadaju se da mogu, a na kraju se ispostavi da ne mogu baš toliko. Mogu malo, ali ne mogu baš mnogo. A nama je kriza već 30 godina u Srbiji i na celom Balkanu. A sad je počela i svetska kriza i u Evropskoj uniji i na zapadu i na istoku i konfrontacija između zapada i Rusije i Kine. Tako da nije Srbija kriva, nije Srbija izuzetak. Mi jednostavno živimo, sad je došlo tako vreme da je kriza svuda i da moramo da se dovijamo i preživljavamo kako znamo i umemo. Znači, prošlo ono vreme 80. godina kad smo svi lagodno živjeli i kad 70. 80. to je bilo lepo vreme i na zapadu i na istoku. Bilo je i posla, bilo je nekako bezbrižniji život. Sad smo opet došli u neka krizna vremena, pa gledamo da se iskobeljamo, iščupamo iz te krize, ali ne možemo tako što ćemo da mrzimo svoju komšiju i ja sam pokazao na Globusu koliko je mala Srbija i jedino možemo ako jedni drugi razumevamo i sa puno tolerancije i ljubavi da pristupamo s našim susedima, komšijama, mislim i na komšije u ulici u kojoj živimo i u selu i gradu u kome živimo, a mislim i na ove komšije oko nas države, a mislim i na komšije drugih nacionalnosti i drugih vera. Znači moramo da imamo razumevanja i da ispomažemo jedni drugima, da se ispomažemo. Jer zajednički možemo da nešto postignemo, a ako mrzimo sve od reda oko sebe i svađamo se sa svima, onda propadamo. Eto, to bi bio još jedna moja pouka, savjet ili mudrovanje i da ne kažem nešto drugo. Ajde pa, doviđenja.